Osnovna škola Simeona Ranicki u Staroj Pazovi učestvovaće na 17. regionalnom sajmu privrede koji se održava 26. i 27. septembra na Pazovačkim bazenima. Ova ustanova je više puta imala priliku da na ovako značajnoj manifestaciji predstavi sebe i svoj rad i kao svaki put do sada štand će imati humanitarni karakter. Pripremili smo na slobodnom nastavnim aktivnostima sa nasljednicom tehnologije i ostalim učenicima držače za telefone, priveske i pripremili smo narukvice, skrančije, prskalice i tako dalje. Mnogo mi je drago što smo humanitarnog karaktera održali ovaj sajam, zato što nekima kojima više treba pomoć nego nama, to možemo mi da priuštimo njima i da im pomognemo koji imaju neke bolesti ili drugari iz naše škole i tako dalje. Ja sam sa drugaricama pravila narukvice, pravili smo tečnosti za brisanje telefona i naočara, pravili smo skrančije i to, još par stvari. Koji put učestvuješ na sajmu? On mi je drugi put da učestvujem. Kako ti je bilo prvi put? Super mi je bilo i htjela sam baš da ponovim opet i voljela bi sljedeće godine da idem. Meni je to baš lepo osjećaj kada pomažem nekom i nije mi prvi put da nešto tako prodajem humanitarno i volim to da radim i baš me nekako ispunjuje. Nastavnica tehnike i tehnologije Katarina Trivunović istakla je da je ovo 6. učešće škole na sajmu, a da posetioci izuzetno pozitivno reaguju na samu inicijativu. Želela bih da pozovem građane da obiđu naš i pogledaju naš štand, pogledaju radove koje su radili naši učenici i podrže humanitarnu akciju koju naša škola organizuje. Građani vrlo često zastaju kod naših štandova, pogledaju šta radimo. Mi tom prilikom prikažemo i naše biltene gde se nalaze sve akcije, znači šta smo radili, šta smo posetili, čime se naša škola uopšte bavi. Tako da uglavnom je učešće humanitarnog karaktera i građani podrže tu akciju. Na predstojećem regionalnom sajmu privrede humanitarnoj akciji će se pridružiti još 3 koleginice, Beta Žiga, Božidarka Martić i Ivana Marković.